Pozdrav svima ljudi, Brca ovdje. Oblak dima na gajbi, veoma je kus. Celo Evo, izbacili smo u stvari sve, pošto evo je Maša, evo ga. I stani tu si sve. Evo ti te bilo. Pusti ga se. Tiho spuštala se letnja noć na Cer, na tu gordu planinu. Čak i divlja zver gubila je smer zbog čudnog straha da će smeta četama što kreću se bez daha. Drini, Savi, svuda gde je mač, tamo hinja britak srpski mač. Samo laki bat, niko nikog svate noći neće, dok se vojska proplancima i brdima kreće. Sred tog mraka preko obronaka svakog srce mori, svakom vatra u grudima gori da se odmah bori. U toj zemlji gunja, opanka, gde su zore večno crvene, nikad boj ne spi. A kad žito zri, tada bez prestanka svud se čuje pesma Danka. Sad kao, znaš. Gdje baca? Što si? Što stavio? Gdje si ovo? Ja sam bacio. Gledaj. Ne, močao. To je voda. Ovako, ajde Mate, snimaj Mateju. Gledaj, ja ti sad pozajmim 20 dinara, a sutra da mi vratiš 20 dinara. Ako ne vratiš 20 dinara, duguješ mi onda 100 dinara, svaki dan, kamata. Da. Sutra 20 dinara. Važi? A u nedelju 25. Važi? U nedelju 25? Ne, znači kamata 100 dinara svaki dan. Ne. Dobro, 20 dinara svaki dan. Ne. Onda nema. Aj nema. Znam da nećeš sutra da mi vratiš. Vratit ću ti. Kako laže. Ajde se rukujemo. Svaki dan po 20 ako mi ne vratiš. Sutra? Sutra ti dajem 20? Da, ako prekosutra mi ne daš... Gledaj. Snimaj. Po koliko? Šta? Kamata. 20 dinara dan. Ajde, zar misli cigareta? Matna cigareta, pljugica, lula pljugica, ajde. Ajde. Ali još da mi kupiš. I da ti ispušim za tebe, ajde. Hoćeš ili nećeš? Seci Aleks. Hoćeš? Da. Brate, 20 roditelji iz Nemačke. Fuck this. Fuck the Linda Dundas. Ne. Katana, bitch. Nema vađenja ovoga. Ima seče dok ne crkneš. Sečeno. Jone, potaj. Ovako, evo ga brate drvo, mnogo je šareno, jebo sam u tetku dok je bila mlada, šeta se tamo ko neka baba stana. Evo ga burazer moj, zove se Brca, nemoj sad brate, mnogo da te isprca.
kreći sad on ovde na traci, da ti ne bi jebo tetku i strinu dok sedi na grani. Šetno se po kraju ispod mene beton. 5 dinara plaćam za kolica žeton. Mama ljubi, tata ljubi. Mama ljubi kamion. Kamion. Tata ljubi kamion. Mama ljubi tatu. Tata ljubi mamu. Oh,